Vidim da volite odbojku na pesku. Imaćete i treninge i samoodbrane, tačnije boksa i još nekih veština. I u sklopu toga svega, pored takmičenja u odbojci na pesku i pored treninga samoodbrane, imaćete trening mentalnih veština, trening emocionalne regulacije emocionalnih veština, imaćete treninge za samopouzdanje, motivaciju i treninge komunikacionih veština. Takođe, uz sve to, imaćete treninge za regulaciju nervnog sistema, meditacije i svašta nešto još. Kliknite na link u opisu i pogledajte šta možete da doživite za 10 dana na moru. Na ovaj trening dobrodošli su i žene i muškarci, tako da prijave mogu da počnu već sada odmah. Što je simpatično za ovaj trening jeste što ovaj trening neću držati samo ja. Pored mene bit će još nekoliko stručnjaka u određenim oblastima od kojih ćete moći da naučite mnogo. Tako da, ukoliko želite da iz ovog leta izađete znatno motivisaniji, rasterećeniji, sa novim vizijama, sa novim idejama, sa novim ciljevima u životu, ovaj trening je zaista prava prilika za vas da se družimo 10 dana, da radimo na sebi 10 dana i da se upoznamo i da naučimo mnoge stvari jedni od drugih. Takmičenja imat ćemo i neke društvene igre, tako da je ovo sjajna prilika da radite na sebi, upoznate nove ljude, steknete nove kontakte i plus ispromovišete svoj biznis. Ako se bavite nekim poslom, ispromovišete ili svoje ideje i steknete nove prijatelje, novo okruženje, upoznate ljude koji rade na sebi, upoznate ljude koji žele da im bude bolje, koji napreduju u životu. I ne samo to, imaćete neka iznenađenja na ovom treningu, ali o tome neću da vam pričam, to ćete videti na trening kada dođete.